da je to zadatak svih televizija da se samo o tome priče. I onda ove intrige. Ko je koga slagao, ko je koga prevario, a toga imate ko hoćete u Srbiji. Kad Rajetinci uzmu vlast, onda svi jedni druge lažu i varaju. To znamo, jer tako od Cvića, Dvornikovića, Čajkanovića, Filipovića, znamo šta je rajetinski mentalitet. Znači, svi jedni druge lažu, kradu. E sad, uživanje u tim intrigama. Sad svi samo u intrigama pričaju, čekajte ljudi, pa ima li Srbija još nešto osim tih partijskih intriga? Imamo li mi neku javnost, neki život, jesmo li mi narod neki umetnika, stvaralaca, naučnika, teslijanski narod, narod umnih ljudi, samo partijske intrige. Vi ni jedan kanal više nemate, nego samo ko će s kim u partijama. Znači jedan veliki onako, kao javna kuća. Ko će s kim, samo to pričaju. I onda idu na to što ljudi, znate, u psihologiji postoji jedna činjenica, a to da ljudi često vole intrige, to je ljudsko, znate, ljudi, jedan od mehanizama odbrane to da slušaju intrige, da intrigare, da to je sociološko, psihološko-sociološki fenomen, da jedni druge ogovaraju, da vole čak, ljudi čak uživaju da gledaju, recimo, zašto gledaju horor filmove. Znate, mi smo uvek to govorili, to je jedan mehanizam odbrane, zašto idete gledate Hitchcockove filme. Pa onda kad je najgora scena, odete u toalet. Strašno, sad mi se ščičurili, eno strašno, joj, da ne vidim, ali to se drugima dešava, ne meni. Ljudi imaju tu potrebu da gledaju, to je mehanizam obrane, to je takozvana regresija u službi ja. Kada gledamo neko stradanje nečega, ali to je daleko od nas. I onda taj strah indirektno prevazilazimo. To je poznato u psihologiji. Da. I sad isto tako sa intrigama. Sad svi samo gledaju te intrige i žive tužnje živote. Ljudi su zaboravili na sebe, na to šta je smisao njihovog života, šta je njihova, šta će da rade, od čega će da žive, kako će školovati decu, šta će da ostave na kraju krajeva, imaju li neki porodičnu sreću, život, prijatelje. Ne, samo gledaju na televiziji intrige partijske. Znači da je naš egzistencijalni, psihološki i duhovni život pao na nulu. Mi imamo samo zadovoljavanje najnižih nagona, a to je gledanje, intrigarenje i uživanje u nekim tuđim nesrećama. To je isto jedan psihološki mehanizam da ljudi vole da vide neku nesreću koja se nije desila njima nego drugima. Dobro, ima tu nesvjesno prevazilaženje straha, sve mi to znamo šta je, tako nije to uvek ni zlo, nego jednostavno regresija u službi je specifičan fenomen. Ali cela se Srbija sad svela na to da na pasivni mazohizam i svi gledaju šta se dešava na političkoj sceni, ko kim hoće, ko s kim neće. Pa ste koje je to siromaštvo duhovnog života, pa šta smo mi? To je kao jedan veliki reality i samo partijska lica postoje. Ništa drugo u Srbiji ne postoje nego neki klubovi i neki poslanici koji se ne vole. I mi to sada gledamo kao nas to zanima. Sad će možda da bude taj neki Eurosong koji će to malo da pokrije, jel? Što to otprilike ista i ova je površina i ova je površina. I ubijanje svakog drugog oblika života i kažem socijalnog tkiva jer su svi zavađeni, posvađeni, svi su negde razbijeni i svi gledaju šta se dešava drugim ljudima, a ne njima. Znači, to je metoda, kako bih rekla, to je uništavanje jednog mehanizma imuniteta jednog naroda. Mi u stvari sad više kao grupa, kao narod, kao jedna simbiotska zajednica ne postojimo. Gde su svi razbijeni, svako ima svoj plan, i svako živi u svom feudalnom dobru. I zbog toga je važno da ljudi vide da u Evropi počinje nešto drugo. Jer i tamo isto tako bilo još gore. Tu su seljaci ustali pa su rekli, ajte svi vi normalni Francuzi koji hoćete da vas mi hranimo, ajte s nama u ovu pobunu. I sad se polako pridružuju. Jer te velike pobune, one donose zajednicu, one donose sinergiju, one donose sabornost, ono što mi zove sabornost, one donose udruživanje ljudsko. A mi smo trenutno u Srbiji svi razjedinjeni, svi raspačani, svi posvađani i na tome posebno radi ova tehnologija vlasti i medija. I onda se tačno priča, onda ovi vole da pričaju protiv tih. Ovi koji su rusofili, oni su kao svi teoretičari zavere,
a ovi koji su europejci, oni su svi izdajnici, i to je onaj, znate, onaj staljinistički rečnik, ili si s nama ili si protiv nas, i mi smo sad svi podeljeni na tome se što više radi, se što više mrzimo i delimo. E to je ono protiv čega se ja borim, jer jedni i drugi lažu. Niti ovi što pričaju su veliki rusofili, niti oni bog zna šta znaju o Rusiji, niti ovi što pričaju da su veliki europejci, niti oni znaju stvari šta je Evropa. Niko od njih nije ni živeo tamo. Išli su da kupuju Vuitton tašne i kao privatnim hotelima, privatnim avionima. Išli. Nemaju pojma šta je život u Evropi. Nemaju pojma. Tako da je to jedno veliko zlo u Srbiji. Psihološke operacije koje ova vlast radi. I naravno, postoji nešto što sam htela da kažem, postoje dve vrste patnje u psihologiji. To je jako bitno ljudima reći. Jedna je ova koja je nekako ta naša, više liči na tu našu kolektivističku tradiciju ili slovensku, kako hoćete, ne samo pravoslavnu, ne govorim sad o religiji, nego o tom tipu, to se u umetnosti, u literaturi vidi, da je zlo velika patnja. Kod nas je zlo velika patnja. Znate, to je gulag, to su priče sa Kolime, to je sve ono što je Solženjicin pisao, to je naš goli otok ovde, to je ta užasna patnja. A s druge strane, na tom nazovi zapadu, onom površnom, ne govorimo o narodima, je zlo kao više igra. Kod nas je to duboka patnja u toj tradiciji, a tamo je igra. Tamo se igraju sa zlom. Idu razni pervaznjaci po obdaništima i igraju se. Znači. Onda videli ste one male devojčice, da li to Holandiji bilo, ne znam, te koje su terali da se obuku kao prostitutke i kao idite na ulicu. Ste videli onaj snimak jezik. A to je sve igra. Igra. Ljudi su stajali pored, tapšali, delili bombone, smejali se, sve haj, sve veselo, sve igra. Kod nas je užasna patnja, i užasan mazohizam naroda koji je depresivan, uništen, dok ne počne da bije, jel? To je ono, Oblomov spava, ruski Oblomov spava, pa se probudi, pa onda tuče, to je otprilike, no? A oni se igraju. Kod nas je zlo užasna patnja, kod njih je zlo igra. Ja kažem kod nas, kod njih, zato što je to veštačko što je stvoreno. A ljudi se u stvari na isti način bore. U svim zemljama sveta se oni bore. I onda smo mi sad prisvajamo taj model koji je najgori na zapadu, ali ne prisvajamo ono što je dobro tamo. Samo to. I to su sad ti performansi. Sad je zlo u vidu performansa. Sad se igramo sa leševima. To je umetnički, kaže, performans. Pa probadaju tamo, pa ne znam, zakolje, ne znam, neku životinju, pa onda maže krv. To je performans. Thank you.